priču Prva zarada drvene Marije. To je jedna priča iz knjige Veliko dvorište koju je napisao pisac Stevan Rajičković. Ovaj naslov Prva zarada drvene Marije znači otprilike sledeće. Zarada je ono što neko zaradi, što neko može da, neki novac koji neko može da dobije nekim radom ili tako što nešto proda. A ovaj izraz drvena Marija odnosi se na ljude ili u ovom slučaju decu koji nisu mnogo spretni u životu, koji nisu mnogo okretni, koji nemaju mogućnost da se prilagode situaciji, da se snađu, nego su onako suviše stegnuti i nekako nesposobni da u nekoj novoj situaciji urade nešto što je dobro za njih. Priča počinje ovako. Dok pišem ove redove, ja samo jedno mislim. Nisam bio ni heroj, ni lopov, ni umešan, ni mnogo srećan. Umešan znači neko ko nešto ume, znači spretan. To je poteklo samo. Otprilike tako kao kad se po asfaltu prolije bokal vode, bokal to je posuda u kojoj se drži voda, i voda se sama razliva, klizi na onu stranu koja je makar i najmanje nagnuta. Ja mislim da je i to bilo tako. Stanovali smo na periferiji jedne varošice. Varošica to je mali grad, a periferija to je deo oko tog grada, znači na samoj ivici. Često sam u kući čuo ovakav razgovor, razgovarali su otac i majka. Pa da, komšijama je lakše, kod njih svi zarađuju, nekako se snalaze, umešnija su im deca, umešnija znači spretnija, nešto bolje umeju da rade. A nisu starije od naše. Šta možemo, rekla majka, nisu kriva deca što su tako neokretna, znači opet nespretna. Evo, mi smo već i osedeli, pa nismo bolji. Osedeli znači kosa im je postala bela. Ona istina, naša deca su baš preterano drvenasta, kao neke drvene Marije. Ali eto, šta možemo, ipak nisu kriva deca. Ležao sam u ćošku na jednoj slamarici i mislio o drvenoj Mariji. Slamarica to je dušek koji je ispunjen suvom travom, slamom i na njoj može da se spava. To se i na mene odnosilo. Znači da sam i ja jedan od tih nesrednjakovića, nesposobnih za život. Bio sam slab i iznuren, to znači umoran. Tek što sam se vratio iz bolnice gde sam preležao tifus. Tifus to je jedna opasna bolest koja je u to vreme, a ovo je vreme pre nekih 80 godina, dakle za vreme Drugog svetskog rata bio vrlo čest. Moglo bi se slobodno reći tek što sam se vratio iz mrtvih. A znao sam zbog čega otac i majka tako razgovaraju. Hleba nije bilo na stolu. Ne samo o svakom obroku, obrok to je doručak, ručak, večera, nego čak ni svakog dana. Ležeći na slamarici, ja sam kovao nekakav plan. Kovati plan znači smišljati nekakav plan. Posle nekoliko dana, čim sam se pridigao sa postelje, počeo sam da po jedan sat dnevno lutam oko kuće, po ulicama, po bližoj okolini. Okolina to je ono što je okolo. Došao sam do velike zgrade monopola, najveće zgrade u našem kraju. Prolazio sam pored žičane ograde sa visokim betonskim stubovima. Gledao sam kroz male simetrične rupice žičane mreže. Znate kako ograda nekad ima onako kao žicu i ona izgleda kao mreža. E on je kroz te rupice gledao, kroz koje se ne bi moglo proturiti ništa veće od jajeta. U celoj zgradi i po ogromnom dvorištu bila je okupatorska vojska. Bugari koji su došli u našu varošicu dok sam ja bio u bolnici. Znači, govorimo o vremenu rata, okupatori su oni koji su došli tu da zauzmu neko mesto ili neku zemlju. U ovom slučaju reč je o tom malom gradu gde je naš junak ovaj dečak živi. Sada sam ih prvi put gledao. Bili su malo smešni, u gumenim opancima i starom prilično pocepanom odelu. Opanak je vrsta obuće, to ste možda i videli, ili ako igrate folklor, onda ste i nosili. A ovi opanci su neobični po tome što su napravljeni od gume. Činilo mi se da ću se ovakve vojske ipak manje plašiti nego Nemaca. Gledao sam prilično dugo kroz žičanu mrežu.
Šta sam ja to u stvari gledao toliko dugo? Gledao sam u krošnjato zelenilo pored ograde iznutra i to ne baš u zelenilo, nego tačnije u male crvenkaste plodove. Plod to je nešto što raste na drvetu recimo ili na nekoj biljci, koji su bogato izvirivali kroz lišće. Bile su to zrele trešnje. Prve zrele trešnje u našem kraju, koje su eto po nekoj nepravdi sazrele baš u okupatorskom dvorištu. Znači, to su trešnje koje su sazrele prve u toj celoj okolini, a kaže da je to bila nepravda. Nepravda znači kad nešto nije fair. Znači, baš te prve trešnje da sazru u tom dvorištu gde su bili ti neprijateljski vojnici. Sutradan, predveče, pre policijskog časa, policijski čas to je vreme kada se ne sme izlaziti iz kuće više, sa ovećom platnenom torbom, to je torba od platna, od tkanine, koju sam pronašao ispod jedinog pravog kreveta u našoj kući, došunjao sam se do ograde monopola. Srce mi je kucalo kao nikada do tada. Imao sam osjećaj da mi je kroz usta uletela ptica i počela da lepeće krilima u meni kao u kavezu. Kao da je ptica tražila po mojim rebrima, rebra to su ove kosti ispod grudi, nekakav otvor da pobegne, da odleti u slobodu. Bio je to otprilike takav osjećaj. Bilo je nešto pred sutom, možda već i sutom. Sutom to je kada zađe sunce, sumrak. Osmelio sam se, to znači ohrabrio sam se. Bosim nogama začas sam se ispeo na vrh žičane mreže. Onda sam, ne mareći baš mnogo visinu na kojoj sam se nalazio, skočio u visoku, neugaženu travu i posle par sekundi našao se u skrovitom, tamnom zelenilu jedne krošnje. Krošnja to je ona zelena kruna na drvetu. Zadihano sam brao. Kad se zadišete, to je recimo kad trčite ili kada ste mnogo uzbuđeni pa malo brže dišete. U usta bih tek s vremena na vreme stavio po koju trešnju, osjećajući takvu slast da mi je bilo milo što sam do sada ostao u životu. U trenutku se setih kako sam do nedavno, ležeći bolestan i osamljen, to isto što je usamljen, u bolničkom krevetu među nepoznatim svetom 100 puta zaželeo da umrem. Već se bio uhvatio mrak, naročito u lisnatoj krošnji u kojoj sam čučao, tako da već nisam razlikovao plod od lišća. Torba nije bila puna, ali je za moje tanke i mršave ruke predstavljala već teret, to je nešto teško, koji me je zamarao. Tarući se golim nogama o hrapavu koru stabla, to znači da je se odupirao nogama o koru drveta koja je bila, onako nije bila glatka, nego hrapava, i grana koje su me greble do bola, skočio sam u travu. Hladnu od rose, rosa to su ne kapi vode po travi, i povije, znači sagnut, pojurio prema ogradi. Na vrhu mreže sam zastao, kao da sam se u deliću trenutka pretvorio u kamen. Nekoliko metara sa leve, spoljne strane, stajao je vojnik sa puškom. Isukan nož na njoj, nož, dakle na pušci, zatreperio je u mojim očima kao čudna, do tada neviđena svetlost. Bugarski stražar to je onaj ko stražari, ko čuva neko mesto. Znao se. Skočio sam natrag, prosuvši u travu pregršt trešanja, pregršt to je gomila, mnogo nečega. Bežao sam na suprotnu stranu, povijen, ali kao da letim. Nisam osjećao gustu, visoku travu koja me šibala po cevanicama i kolenu. Cevanice to su kosti ispod kolena. Evo ni sad ne mogu da se setim kako mi je uspelo da se po drugi put popnem na vrh žičane mreže i da se neposredno posle toga nađem u svom dvorištu. Bili su to trenuci tako munjeviti, kad kažemo za nešto da je munjevito, znači da je jako brzo. Dakle, bili su to trenuci tako munjeviti da nisam ništa mislio. Uostalo, nije bilo nigde ni mesta za misli. Cijelo moje telo i cijela glava bili su nabijeni strahom. U dvorištu sam sakrio torbu pod neka dotrajala gazdina kolica. Dotrajala znači stara. Posle par trenutaka ležao sam na svojoj slamarici u ćošku.
I sad se sećam kako mi je telo brujalo kao zvono. Zaspao sam tek u neko doba. Svanulo je. Krišom sam skupio nekoliko novina koje su ležale pored peći, izašao u dvorište i izneo platnenu torbu sa trešnjama. Bile su lepe i crvene. U torbi je bilo lišće i grančice i to me je namah setilo krošnje, mraka, stražara i mog ogromnog straha koji je evo za jednu malu noć splasnuo. Kad nešto splasne, znači da se mnogo smanji, da se izduva. I pretvorio se u sećanje. To je nešto čega se samo dakle, sećamo, pamtimo. U jedno sasvim malo sećanje, ne veće od najmanje trešnje u mojoj torbi. Kroz jedan sat ja sam se već provlačio sa svojom torbom po stočnoj pijaci. To je obična pijaca, ali kad se kaže stočna pijaca, to je pijaca na kojoj se prodaju životinje stoka. Između seljaka, varošana, krava, svinja. U torbi su tada bili fišeci od novina i u njima po 20 crvenih plodova. Fišek možemo da napravimo od novina ili od papira, to je onaj oblik kao kornet od sladoleda. Trešnje, trešnje, ispočetka sam govorio tiho i stidljivo, kao da sam sebi nudim svoju robu. Roba, to je nešto što se prodaje. Pošto fišek, čuo sam snažan glas pored sebe. 20 dinara, odgovorio sam tiho. Da, jedan. Da. Stvari često same po sebi dolaze. Kao kad se prolije bokal vode na asfaltu i voda se sama razliva. Klizi na onu stranu na koju je i makar najmanje nagnuta. Posle nekoliko minuta, ja sam, gurajući svoju torbu između krava i ljudi, vikao tako glasno da su se od moga glasa mali prasci trzali i cvileli. Mali prasci, to su bebe svinje. I oni su se trzali jer je on bio vrlo glasan, ovaj dečak. Trešnje, trešnje! Pošto fišek, 20 dinara prijatelju, samo 20 dinara. Skupo. Skupo? Nije skupo, ovo su prve trešnje. A tvoje svinče? Trešnje, trešnje. Daj dva fišeka, tražio je 15. glas. Ne znam kako se moja majka stvorila pored mene. Sigurno su me komšije videli, glas je brzo došao i do nje. Stajala je iznad mene i suze su je klizile niz obraze. Sirota moja majka. Nisam je ni do dan danas pitao da li je plakala od tuge ili od sreće, ili od jednog i od drugog zajedno. Izvadio sam jedan fišek i ugurao joj u ruke. Zatim sam pojurio dalje, probijajući se između stoke i ljudi. Trešnje, trešnje! Osvrnuo sam se. Moja majka je stajala na istom mestu kao i ranije. Jednom rukom je brisala oči. U drugoj ruci držala je fišek sa trešnjama. Prvu zaradu donao sam kući tek u podne. Otac se smešio i zbunjeno gledao u novac koji je stajao na stolu. Zatim je okrenuo glavu na suprotnu stranu i dugo gledao u zid, kao da je na njemu bila slika.